Politička scena u Srbiji uvek je bila zanimljiva. Kroz istoriju, iako smo mala zemlja, često smo učestvovali u raznim događajima. Nekada po svojoj volji, a nekada ne. U te događaje često su se uplitale i velike sile. Nekada je to bilo dobro za nas, a nekada smo izvlačili deblji kraj. Često su i jaki i moćni davali sebi za pravo da u naše ime i za nas donose odluke koje su skrojene po njihovoj meri. Započeli smo 2019. godinu, a pred Srbijom i dalje stoje mnoga pitanja koja su od vitalnog značaja. Tu su pregovori sa Prištinom, mogući referendum, a pominju se i prevremeni izbori. Pitali smo građane Raške šta misle o tome. Gospodine, šta mislite, da li će biti nastavljeni razgovori sa Prištinom? Pa moja lično mišljenje je da to drugog izaza nema, nego da se vrše pregovori i dogovori dok se dođe do nekog optimalnog rješenja koje odgovara jednim i drugim. To je moje mišljenje, valjda. A šta mislite, pominje se često i referendum o Kosovu, šta mislite na tu temu? Pa taj referendum je bio još do vreme Miloševića, pa ja ne znam koliko je to od koristi. Da li će da bude ili neće, ne znam. Narod je narod, ljudi jedni misle ovako, jedni onako. Ipak, možda bi trebalo. Pominju si i prevremeni izbori. Pa, možda bi trebalo da budu prevremeni izbori. Iz više razloga, što i u ovoj vladajućoj stranci imaju neki malo koji se bahato ponašaju, pa bi to možda trebalo da se na neki način, kako da kažem, da se suzbije, da se promeni tako nešto. Inače, nije loše. Gospodine, da li mislite da će biti nastavljeni razgovori Beograda i Prištine? Verujem da hoće, ali ne znam kad. A da li bi to bilo dobro? Pa kako ne? Ne možemo mi više da, što kaže, trpimo, pa da... Mislim da Vučić ima dobar potez, on teži tome. Sad Zapad kako politiku vodi, vidjet ćemo Putin šta će da uradi. Čuju se neke najave i o referendumu koji bi bio vezan za Kosovo da bude kod nas. Šta mislite o tome? Pa normalno da će kod nas kad bi bio referendum da bi mi bili za nas. A kad bi bio referendum za Kosovo, oni bili, to je sad borba mišljenja, a drugo, uticaj Zapada i Istoka, vidjet ćemo. Mediji najavljuju, odnosno pišu o mogućim prevremenim izborima. Šta mislite o tome? A, ne može, to nek bude kako god hoće. Vučić je sad još dobio ovo odlikovanje, on je se učvrstio. Šta mislite, da li će biti nastavljeni pregovori sa Prištinom? Ja mislim da neće da bude. Zbog čega tako mislite? Zato dok se tak se ne skinu, nema pregovora. Kod Vučića tako i tako mora da bude. A jel bi bilo dobro da se pregovori nastave? Bilo bi dobro sigurno, međutim kakvi su oni, tu pregovora nema. Pominje se da bi mogao da bude raspisan možda i referendum o statusu Kosova. Šta mislite o tome? Pa nema problema, neka se raspiše pa će se, mi ćemo da glasamo. Da, jel mi treba mi da glasamo ili mi ćemo glasati sigurno da se Kosovo uopšte ne može odvojiti. Jesmo naše bilo i mora da ostane. A pominju se u medijima, čujemo možda i prevremeni izbori, šta mislite o tome, da li bi nam to trebalo? To nam ne treba, to su samo bacanje para. Zbog čega sad, zna se kad su izbori, koliko vremena traju, šta ima, opozicija što traži, to je bez veze. Šta mislite, da li će biti nastavljeni pregovori sa Prištinom? Trebalo bi, ja ne znam. Zbog čega mislite da bi trebalo? Trebalo bi da se reši ova situacija. Teško će biti. A šta mislite o referendumu? Pominje se da bi možda trebalo i onda bude raspisano u vezi sa statusom Kosova. Ne znam, pravda vam kažem, politiko se ne bavim i... To kažu građani Raške. U anketi i slučajno izabranim sagovornicima rekli su nam šta misle o nastavku pregovora Beograda i Prištine, mogućem referendumu i prevremenim izborima.